Mića, evo, da ta žena se drnda na televiziji, šta da radim ja? Moja žena, imaš valera, nekog brku, nekog kretena, na jastuku mome, miris tuđe glosiona, ostaće bez brkova i bez kamiona, pozdrav za Zoku Bosanca, poslušajte njegovu pesmu. Moja žena, ima vrelu čud, čim ja na put, on odmah cup, ženo, moja vrela, nekako ide, zaboravim. Šta da vam kažem? Slika i prilike, budate žene.